Kao što red nalaže, reč ima prvo gostujući trener, gospodin Milovanović, vaši utisci posle ove utakmice. Prvo zvanično ovako, dobro večer svima i mi smo došli ovdje da se nadigavamo s Crvenom zvezdom. Normalno, nismo se nadali nečem velikom, ne mogu čuda stalno da se dešavaju i tako dalje, ali moram da kažem da prvo poluvreme koliko toliko smo imali taj korektan blok, gdje je Zvezda imala možda jedno dvije šanse preko Lekića glavom, da je Zvezda, što bi se reklo, dodala gas u drugom poluvremenu. Mi nismo imali odgovor na tu igru Crvene zvezde. Zvezda imala jedno 3-4 zele šanse uz data još tri gola, tako da je zaslužena u kratkim crtama nekim, da rezimiram utakmicu, zaslužena pobjeda Crvene zvezde. Mislim da je utakmicu možda ovoliko visok rezultat, koji još jedno kaže da je zaslužen, je se dogodio posle crvenog kartona Žunića, koji je dobio, ne znam, 75. minutu, da, do tada smo nešto je pokušavali, tako da smo malo tu bezglavo izašli na 1-0 da probamo da izjednačimo, što nas je koštalo dva gola, malo ne u nadoknadi vremena, 90. i 92. minuti. Još jednom čest na Crvenoj zvezdi, nama je normalno svaki poraz boli, teško, moramo da se vadimo, imamo 0 bodova, dolazi nam ovo Beograd, ali ono što bih rekao ovako generalno za naš fudbal je ovo, koliko je meni teško lično i mojoj ekipi, dobro je što Crvena zvezda igra dobro, dobro je što polako moj učitelj sa škole i kolega i dobar prijatelj Pižon to radi kako treba i mislim da će biti prvenstvo zanimljivo, bar za ovu titulu prvaka. Eto, toliko za početak. Hvala. Vladimira Petrović. Ništa, ja bih se složio sve sa Neškom što je rekao i zahvaljujem se na komplimentima. Mislim da je danas bila stvarno prvo poluvreme otvorena jedna igra i da je bilo lepo i za publiku. Normalno, svi su priželjkivali da domaći tim da neki gol, mi to nismo uradili, jer su protivnik se dobro zatvorio i dobro je odigrao to prvo poluvreme. Tako da i drugo poluvreme nisu loše igrali. Mi smo stvarno dali te dva gola u zadnjih 10 minuta, što pokazuje meni kao treneru da mi moramo mnogo bolje da igramo nego što smo danas igrali. I mislim da ova pauza je bila da smo se malo pripremili za još, imamo 4 utakmice praktično do druge pauze. I na ovu prvu utakmicu i mi smo i malo razmišljali da će možda igrači biti zamoreni posle ovih kratkih priprema. Tako da sve u svemu ipak sam zadovoljan pobedom, igrom delimično. Hvala. Prelazimo na vaše pitanje, izvolite. Ukoliko ih nema, podatak za vas da je utakmici prisustvovalo nešto manje od 8.000, 7.620 gledalaca, od čega je 2.400 sa kupljenim ulaznicama, ostale su pretplatne godišnje karte koje je Crvena zvezda prodavala posljednje dva mjeseca i nastavit će prodati. Izvolite. U vremenu dve izmene što vedno razvoj stvarno. Došlo je do preokretište. Pa dobro, u svakom slučaju to je osvežilo tim. Neću da kažem da su ovi igrači toliko baš slabo igrali, ali trebalo nam neko osveženje i ja sam morao da napravim te izmene, tako da ne znači da su oni baš toliko slabo igrali i da neće učestvati dalje u kombinaciji. Svako može da se desi da igra, da nema dan. Tako da, ovo je sve, to je sve normalno. Važno je da smo mi osvojili 3 boda. Komentar za gospodina Petrovića. Komentar na igru najiskusnijeg kapitena Nikola Vaznovića, koji je, po mojoj proceni, se kaže, najviše vukao, najviše potezao, pa čak i kad se ga prijedno premestili na levu stranu. Pa slušajte, zato je i kapiten na kraju krajeva. On treba tako da se ponaša i mislim da se on ponašao na svim ovim utakmicama, ne samo danas, nego na svim dosadašnjim, samo tako da nastavi. I to je prava stvar i onda ima mi to treneri najviše volimo kad imamo pravog kapitena koji komanduje i vodi mjesto nas na terenu. Hvala, još pitanja?
Zahvaljujem se i vidimo se za dve nedelje.